sepra. Grazie. Nije mi skoro fuori. Snimali ste zvuk, Dobro jutro. I dobro te znaš, šta? Dobro je govori. Da. To. Šta se to dešava? A? No, prvo vidjet ćemo sutra novina. Čuo sam jako nešto napravljeno. Čisto zove jedna frasa. Prolazi. Arba. Da se soli nema. Jadno. Uhvatili. Ego uhvatili. U kamen. Interakcija. Ali dok? Do koliko sati?
Banke možda bude.